Dobar dan, ja sam Irina Damjanović i danas pričamo o staništu i ekološkim faktorima, odnosno habitat and ecological factors, što zvuči onako rogobatno, naučno, možda zastrašujuće, ali u suštini to su stvari koje su vam već potpuno poznate, ali ćemo ih sad nazvati nekim naučnim imenima i u stvari malo više promisliti o njima. Životna sredina i stanište. Šta bi bila životna sredina? Pa ako ja, na primjer, živim u gradu, Beogradu, to bi mogla da bude moja životna sredina, a stanište bi bila baš moja zgrada, moj stan i ono malo uže od, to jest mnogo uže od životne sredine. To je praktično šira i uža varijanta jednog pojma. E, a onda u prirodnom smislu, evo ovde bi bila slika jedne životne sredine, znači jednog onako predela celog, gde ima različitih staništa, pa imamo neka šumska staništa, neka livatska, nekad ona jasno prelazi iz jednih u druge, nekad postepeno, može to bude neki potok ili neka rečica koji su takođe staništa. E sad, ako pogledamo ovu našu lepu planetu i razmišljamo u pravcu životne sredine, znači ako ona cijela naša životna sredina, koji tipovi staništa ili koja dve različite životne sredine primećujemo na našoj planeti? Evo, čak iz kosmosa možemo odmah da razlikujemo dve. Naravno, to su vodena staništa, odnosno aquatic habitats, i kopnena staništa, odnosno terrestrial habitats. Samim tim vodena i kopnena životna sredina. U okviru njih, naravno, postoje mnoga, mnoga različite staništa. Ali, ajmo da gledamo ovako. Šta je to po čemu se vodena i kopnena životna sredina razlikuje? Šta je to po čemu se svako stanište razlikuje? Šta je to, na primjer, ako sam ja jedan cvetić na ovoj ovde livadi ili ako sam ja riba u ovom ovde moru, šta je to što deluje na mene pa je različito od nekog drugog mesta? Deluje toplota najpre. Znači, toplota postoji na svakom staništu, samo što je pitanje u kojoj meri, da li su temperature visoke, niske i kako se menjaju. Zatim, svetlost. To je takođe nešto što utiče na život živih bića. Znači, količina svetlosti, kakva je tokom godine, kakva je tokom jednog dana, koliko dan traje, koliko je jaka svetlost u dubini na površini mora ili u zasenu nekom, gde je gusta šuma ili gde je livada. Zatim, snaga vetra, to na kopnenim staništima je vrlo značajan. Uticaj snage vetra je vrlo značajan u kopnenim staništima i gotovo da je beznačajan u morskim, osim na onim površinskim delovima mora gde prouzrukuje kretanje vode. I imamo nagib terena, nagib zemljišta, znači kolika je strmina. To je takođe nešto što čini različita staništa različitim, a dobro, naravno, u vodenim to nema toliko uticaja, mada i tu može da bude kako je morsko dno, pa i tu da postoji neki nagib. Onda sledeće imamo sastav minerala u zemljištu, da li je to bilo ovo zemljište ili je to zemljište u smislu morskog dna, to takođe diktira kakve će biljke i životinje da nasele taj prostor. Zatim, koncentracija kiseonika i ugljen dioksida, bez obzira da li je to u vodi ili u vazduhu, koncentracija ova dva gasa su jako značajne i takođe određuju sastav živih bića. Zatim imamo vodu, tu može bude i hemijski sastav vode ili uopšte prisustvo vode, koliko vode ima, koliko često pada kiša ili kakva je vlažnost vazduha tu ili kakav je sastav vode, koliko je slana ta voda. Što bi bilo više u koncentraciju nekih kao minerala, ali idemo dalje, to bi bilo u vodi. Zatim imamo uticaj biljaka, koje biljke tu rastu, koje biljke rastu, koliko su one velike, koliko su male, kome služe za hranu, kome služe za sklonište, na koji način. Takođe imamo uticaj životinja, koje tu sad životinje žive, pa ko se čime hrani, pa da li su biljojedi, da li su mesojedi, da li žive u čoporima, u krdima, da li slučajno, da li mnogo utiču na gaženje zemlje, na primjer, da li žive u jatima kao neke ribe, da li grade koralne sprudove kao korali. Zatim imamo uticaj bakterija, da li su to bakterije koje izazivaju bolesti, pa su to neke masovne bolesti, da li su to bakterije koje vrše fotosintezu možda u vodi, na primjer, ili bakterije koje su razlagači. Na isti način imamo uticaj gljiva, najčešće, ne samo kao hrana, kao pečurke, nego uticaj gljiva kao nekih razlagača koji razlažu uginule materije, bilo da su biljne ili životinske. I sad ovo, svi ovi različiti uticaji raznih
različiti uticaj koji su prisutni na svakom staništu, ali u različitoj meri. Odvojeni su u, kao što vidite, ove različite kao kutice i boje. Zašto? Pa zato što ove sve možemo nazvati jednim imenom, uticaj živih bića. Odnosno, taj uticaj ćemo prevesti na više naučni naziv, kao je faktor. I pošto su živa bića u pitanju, onda su to biotički faktori. A onda ćemo ove druge nazvati abiotički faktori. Znači, uticaj živih bića i uticaj nežive prirode. Znači, biotički i abiotički faktori. Pa ovi biotički možemo da razlikujemo, znači, neke fizičke osobine, odnosno fizičke uticaje i hemijske uticaje. Pa tako razlikujemo fizičke i hemijske faktore. I ima još jedna stvar koja je jako važna i jedan veliki uticaj, toliko veliki da smo ga ostavili za kraj, ali spada u biotičke. A to je uticaj čoveka. I to se nazove antropogeni uticaj, odnosno antropogeni faktor. I svi ovi faktori, odnosno svi ovi uticaji žive sredine se jednim imenom nazivaju ekološki faktori. To su faktori, odnosno uticaji žive sredine, ecological factors ili factors of environment. I pogledajmo sada ponovo. Sada kada znamo šta su sve to ekološki faktori, pita vas, kada deluju ti ekološki faktori? Da li ima vreme za njihovo delovanje? Deluju stalno i deluju promenljivo. A to promenljivo odnosi se na tokom dana i noći se oni smenjuju, različite temperature, različite intenzitet svetla i vlažnost se menja, uticaj vetra takođe. Neke biljke se zatvaraju noću, neke životinje love samo noću. Ili tokom različitih sezona, da su kišne i sušne ili tople i hladne i uopšte tokom godine. Znači svi ovi ekološki faktori su stalno prisutni, ali se njihove vrednosti menjaju. Ali kojim redosledom deluju ekološki faktori? Naravno, istovremeno. Neće sad čekati svetlost da dođe na toplotu ili na vlažnost ili tome slično, to bi već izgledalo kao potpuni apsurd. I konačno pitanje, kako živa bića reaguju na sve ove promene? Pa, prilagođavaju se. A kako se prilagođavaju? Tema je sledećeg video predavanja o adaptacijama.